Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam pripremati jelo od piletine, krompira i još nekih dodataka, ono što se kaže, ono što mi je ostalo u frižideru. Uživajte! Prvo ćemo komade piletine od pilećih grudi poređati na dasku i onda dodati soj i biber. To je jedino od začina koji ide. Posolimo s jedne strane, posle toga ćemo okrenuti pa ćemo i s druge, a onda ćemo i pobibiriti. Nakon što smo završili sa začinjanjem mesa, ređat ćemo ga u podmazani pleh, odnosno vatrostalnu činiju ili šta već imate. Nakon što smo poređali piletinu, iseći ćemo šunku na pola. Ovo je dimljena šunka i to ćemo staviti preko piletine. Nakon što smo lepo ušuškali piletinu u šunku, iseći ćemo krompir na tanje listove. I onda ga ređemo ovako lepo između komada piletine. Znači svaku šupljinicu što smo ostavili stavimo krompir. Nakon što smo ušuškali krompir i piletinu i šunkicu, pravit ćemo premaz od majoneze i senfa. Lagano promešati da se sjedini, a onda ćemo dodati 2 čena belog luka. Sad ćemo premazati krompir i piletinu sa šunkicom. Miriše božanstveno. Sečemo paradajz na tanke kolutove. Pre nego što stavim paradajz, malo ćemo posoliti krompir. I nakon toga ređemo preko piletine, ređemo paradajz. U činici u kojoj smo pravili premaz razbit ćemo jedno jaje. To ćemo umutiti i dodat ćemo rendenu mozzarelu, naravno.
mozzarelu. To lepo sve sjedinimo i završavamo našu pripremu. Ovo ćemo staviti preko paradajza. I to je to. Naše jelo je spremno za rernu. Peći ćemo ga na 220 stepeni pa jedno 40 minuta. Evo gotovo. Miris koji tera vodu na usta. Nadam se da vas se dopao naš recept i da ćete uživati. Prijatno!